Kao što sam rekao, ona se vrlo retko pojavljuje u medijima i meni je trebalo jedno mesec i po dana, dva, da se dogovorimo za ovaj termin. Miro, dobar dan i dobro mi došla. Nećemo na vi, nego ćemo na ti. Odmah da krenemo sa, evo, prethodno 24 sata. Tvoje ime je glavno na svim portalima, u svim medijima. Izgleda da su mediji rešili da te posvađaju sa pola estrade. Evo, piše se svašta, Jay, Lukas, Saša Popović. Znači, uvek se nekako pogrešno protumače neke reči. Pa vidi, dobar dan svima gledalcima, a što se tiče toga što jučer, evo, promukla sam od nervoze, zato što nije rečeno tako, naravno, a ništa novo. Mislim, obično bude naslov napisan ovako, a onda nešto sasvim drugo, ono, istina, bar kaže, napiši istinu, napiši sve, ali nemoj da izvlačiš naslove. Drugo, ne spominji mi, Saša Popović i ja smo i radili zajedno i bili drugari i on znao koga ja volim, ja znala koga on voli, ali nije on, to ja ne mogu ni da izgovorim tu glupu reč, to što nije u mom rečniku da kažem, nije moje, nikad nisam to rekla, taj fazon. Ali misliš da je mnogo više bilo druženja 80-ih i da je to nekako bilo mnogo bezazlenije? Ne, naše druženje, i to sam i potencirala na tome da se priča kako smo se mi družili, bojemski, pa mi onda pominju pokojnog Džeja i pričalo se o to, dotakle se tema narkomanija, kažem, u naše društvo smo znali da popijemo, da se družimo, da budemo opušteni skroz. I to smo se grupisali uvek kod Marine i kod Fute, pogotovo u studiju, i Željko, i da ne nabrajam sada. I oni mi stave Lukas i Jay pokojni, misli, što je van pameti, kao oni su kao narkomani. Ili sam ja Jay-a stvorila, po Bogu, nisam rekla tako, nego sam rekla, alo, rekla jesam Marini, Marina, zar ja da ti brišem suze, ošte nije ni postojao Jay u mojoj glavi, nisam znala čovjeka koji izgleda. Nego sam rekla, Maki, Marinče, kaže, dođi da čuješ, kaže, mogu jednu pesmu, kaže, razmišljam da li da Miroslav ili Jay-u, to možda Miroslav i ne zna, Ilić. Kad sam čula kako čovjek peva na kaseti obično, tada bih još ono one, za, kako se zove, na magnetofone. Da, kastofone. Kastofone, da. Kaset. I ako sam čula kako peva Jay, kažem, Maki, ovo ti neće niko otpevati, mogla sam ja za sebe da je uzmem. Ali sam rekao, nema šanse, ovo, nemoj, ovo nek ti on otpeva i kraj. A oni, ja stvorila Jay-a. Jay sad mrtav, jako ja ne volim da mi se pominje mrtvi, više mi se stvarno dosadilo, jednostavno boli više koliko se pominje mrtvi, tragedije. Pa prestanite, aman ljudi. Da, ali evo malo, mi smo radili taj intervju, ti i ja, vratila si se iz Australije, uradili smo intervju i ispričali tu priču. Prošlo je, ja mislim, desetak ili 7-8 godina je prošlo od tad. Malo, ta priča se ponovo emituje. Ja mislim da... Pa ubili su joj majku, pa onda nije imala majku, živjela sa braćom i sa ocem. Pa izvini, a gde mi je majka onda tu? Van pamet je, pogotovo ti portali, mislim da nije fair. Drugo, ne mogu da me posvađaju niti sa Popovićem, niti sa Lukasom. To su moji drugari, znaju me kakav ja sam i šta ja mogu da kažem. Nisam taj tip. Eto, tamo druge neke koje sam potkačila, naravno, to stoji mi za neke stvari, ali za ovo nema šanse kako sam ja za to. Lukas i Jay i sad niko. Ali bila je mnogo priča kada... Inače, izvini što te prekidem. Danas, inače, vreme, problem je narkomanije ne samo u našoj branši, nego uopšte u opšti problem društva, i dece i svega. I umjesto da napišu da se to nekako sprečimo, da to ne može. U moje vreme, kako je bilo da se zapali cigareta i da se počne da se puši krijući cigareta, tako je sad postalo to. Što je naravno meni ono... Ja mrzim to iznad duše i nikad moji drugari to nisu ni radili ispred mene. Drugo, ako sam to rekla da sam dunula sa stola, to je bilo sa muzičarima nekim tamo i kažem, šta je bre ovo? I nema, sa mnom to ne možeš da radiš. Ali nekako od samog početka si intrigirala medije. I kad ti se pojavila na početku, ti si u stvari u Beograd došla zbog fakulteta. Marina i Futa su glavni krivci što si ti propevala i što si snimila pesmu. Marina i Futa, to je bilo vreme ono kad se stvarno cijenilo. U to vreme nisi mogao da pevaš i da za PGP izdaš, ako nisi vredan. Ne dižem sebi nešto cenu, iskreno nisam ni znala. Čisto je bilo ono, ajde, snimi. Sreli smo se na promociji Rokijeve i žena me, bio je lače u stomaku, bila je trudna. Uveliko je bila trudna.
I jednostavno, tu sam pričao već rekla milion puta, opet ću da ponovim, zato što su me oni, bukvalno su me natrali. I oni su bili na nekim početcima i natrali me. I dan danas smo super prijatelji, ono, i Futam je ko neko, nego rođeni brat, baš ono, to je ono drugarstvo, čisto prijateljsko, pa sam pomenula tu ljude, kako smo mi znali da sedim, da putujemo, da se družimo, da, to je bilo sasvim drugačije, odnosno da danas ove mlade koji dođu i ne kaže dobar dan, znaš, Boga mi, ja kad sam došla, ja kad sam ovim starijima govorila dobar dan, ne zato što se ulizivala, nego poneseš iz kuće vaspitanje, a ovo što je sinoć, kad sam čula šta su napisali, mislim, stvarno nema smisla. Dobro, ali svako čudo tri dana, većina nas zna kako to funkcioniše. Da mi trpaju pogotovo meni neke reči koje nisam izgovorila. Drugo, znaju kako sam iskren i drug, i brat, i sve. I sad jedan put ja pljujem po Poviću. Zašto bi to bilo? Ili da mi je pokojni Jay ovo i ona, uopšte i nisam pomenula u kontekstu tome, nego u druženju. Je li to možda bilo i tokom godina neko tvoje razočarenje, pa si se povukla iz čitave priče? Pa, Žiko, zaboravio si da si ranije meni govorili te drvena noga, te muško si poprisla, ba žensko, mislim, da li si kosaka zbog kose, da li nije važno kakav si čovjek, ti si, Demek, ja sam druge Albanka sam, a Demek pokazala sam dobar čovjek, Demek, sad ja počela kosovarski da pričam, ali u principu to je tako bilo, ono, uvek... Najviše ko Mira Kosovka, pa je svi Kosovka zbog Kose. Pa jesam, hvala, baš Srbine, baš sam prava Kosovka, mislim. Tako da uvek je bilo nekih natpisa, ali pogotovo posle rata su počeli tako ti bombasti naslovi koji uopšte nemaju veze sa tekstom u stvari unutra. I onda to ti ono, znaš, kao... Dobro, ali stvarno, tvoja životna priča je, ja mislim da bi sad mogla da stoji Mira Sudbina. Šta si ti sve preživjela? Pa dobro, živa sam i zdrava sam i hvala Bogu i neko se za malu stvar jednostavno ne može da podnese. Takva sam satkana. Naravno da nije mi to sve lako bilo, ali sve to do tvoje ličnosti, kakva ti osoba jesi i koliko možda izdržiš. Sad svi govore, to je već postalo ono, znaš, nosim svoj krst. Nosim ga, brate, muški i idem dalje. Naravno da je ostala tu puna kuća te Bretanaca, pa oni sad se žene, pa imaju i decu, pa Bretanični. Zamisli sad da ja jedna ostanem i daleko bilo imam još jednog brata, naravno. I nas dvoje, sad da nas dvoje pokleknemo, onda bi i ovi išli za nama. Ovako mi stojimo čvrsto, a to što je u našoj duši, to će zavod da ostane s nama. Je li to razlog sve te nesreće koje si doživjela? To možda razlog što više nikad nisi zapevala, nijednu pesmu nisi snimila? Pa nisam snimila posle moga brata blizanca od 2007. Tu je već ono bilo previše za mene. I onda stvarno nemaš. I uvijek sam i govorila da možda nataraš pticu da peva ako je slomljeni krila. Tako da od tada više ne pevam, ali... Imam njegovog sina koji mi je jako, i njegove čerke, i one sad tu se rađaju, te čerkice, te sin se rodio, unuci, tako da, tetka, baba, kako me zavu, pa nekad pogreše mama, baba, pa da ovo, pa ono, ali to je lijepo, to je ono što ti daje volju za životom i što ta figura, ta njihova tetka je figura koju vole i cene i služi, već su to matori ljudi sada. Ja sam, razlika između mog Milan, najstarijeg brate, je 12 godina pokojni Milan. Moj Mićan, hvala Bogu, živ i zdrav i nek mi je on živ 100 godina. On je 9 godina stari, to su velike razlike, 9 godina stariji od mene. I moj Miroslav isto, blizanac koji je, nažalost, pokojni, on je 2 sata bio stariji od mene. Tako da sam ti ja najmlađi u stvari deci. Dobro, imam sad jedno iznenađenje za tebe, mada nije iznenađenje, svi to znamo, ali onako interesantan podatak u tvojoj karijeri. Film Špijuna štiklama. Postoji par scena u kojima se ti pojavljaš, ona sa Mirom Furlan i Milanom Štrljićem je jedna, ali ovako, ova najava je meni bila interesantna. Evo da se malo svi podsjetimo tog filma iz 89. 90. Evo, znači ovako izgleda, kako izgleda taj snimak, pa evo da malo prokomentarišemo i taj film i premijeru. Tu je interesantna priča šta se dešavalo nakon premijere filma u Domu sindikata. Kad je bilo, da, film, to mi je moje ono, prvo, nije, snimala sam za neke serije koje su bile tako samo malo gostovanja, a ovo je bio film i Kontakt Bogami, to je bila postava jako veliki glumaca iz ex-Jugoslavije i sad... Da, Boris Vornik. Imala sam malo tremu. Iskreno, imala sam malo tremu kako će da me prihvate ono. Međutim, tako su me lepo prihvatili, verujem, bolje milion puta nego moje kolege pevači, pošto uspeh se
oprašta preko noći. Kad ti samo preko noći postaneš zvezda, tako se bar desilo sa mnom, da zvezda Jugoslavije postaneš preko noći. Ja nemam pojma što se dešava oko mene. I onda to se ne oprašta. Ali oni su me tako lepo dočekali svi. Na premijeri kad mi je pokojna Milena prišla i rekla bravo sine, super si, ja kažem ja, vi meni to kažete, to neću nikada zaboraviti. I Štrljić i Gutović, Milan Gutović, pa Lidija Vukićević, dobro, Lidija, već smo tu negde godište, ali ovi stariji su bili, Boris Dvornik, ja ne znam sve ko nije bio, Štrljić, to sam već rekla. Eva Ras je, kaže, u tom je vremenu stalno govora, ti ličiš punara na Veru Čukić. Ali, eto, ovo nije jedini film, bilo je to i u mnogim serijama kasnije. Nekako su ljudi volali da te vide. Da, ljudi su volali da te vide i u nekoj drugoj ulozi, a opet da to bude izvan branše, izvan zanimanja koje si odabrala. Pa, iskreno ti kažem, lepo sam se osjećala. Kad sam god gostala ili u seriji ili u tom filmu Špijuna štiklima, mislim da je najviše reemitovan baš taj film Špijuna štiklima. Kažem, Bože, a Boga mi, sećam se Bata Živinović pokojni, kaže, ili bre malo, hoćeš ti leba da nam uzmeš? Sve pohvale su bile za mene, a njima su našli mane, koji uvek nađu mane. A sad, narod je taj koji voli ili ne voli. A trenutak kada si shvatila da je pesma koju si snimila hit i da si se izdvojila, taj trenutak osobe koja je došla iz male sredine u Beograd i odjednom postaje zvezda, pretpostavljam da se nisi lako nosila sa tim. Nisam ja, dosta sam ja bila u Beogradu, ja sam došla studiram, defektološki upisala. A kad sam puni 27 godina sam ja snimila prvi album i u stvari počela se bavim muzikom. Jednostavno su preko noći promenili život. Tako da, kad sam počela, nisam bila još svesna jer sam došla, u Risu sam bila nekih 3 meseca, pošto imamo tamo porodičnu kuću gde smo odsedali ranije, se skupimo familija i od ujčevine i od naše iz kuće, deca, braća, svi. Džuture. E, tamo nema ni televizije, ni telefona, ni ništa. I kad sam došla u septembru, to, Bože, rekao, šta je ovo? Ne mogu da verujem što se dešava. Ali ja sam to prihvatila, okej, dobro. Međutim, posle su bili muke. Znaš, ali u principu sam uvek bila nonšalantna. Važi, nema problema. Da su mogli da mi izbrišu Miru Kosovku, onda bi je izbrisali do sada. Pošto nisu mogli, onda šta će? Dobro, ja kažem, svakako tvoje pesme će ući u antologiju domaće narodne muzike i nekako tvoje ime će uvek biti ispisano. Pretpostavljam da si ponosna na to. Pa naravno sam ponosna. Iskreno, ta šaka ljubavi vole. Voli ješta imena pesma. Voli te ljubite sesta, tražimo se po snovima i tako umire ljubav. Izdaju sami klinci sad na YouTube-u, sami izdaju ono što vole. I naravno da mi je drago. Znam da nisu ni bili u mislima roditelja, niti su možda roditelji bili i venčani kad su njihovi roditelji bili deca, pa su i oni bili deca, pa tate i mame voljeli tu Miru, pa su tako došli u kontakt sa mnom i sad taj YouTube, sad oni to biraju kako oni hoće i ne daju i da hoćeš, ne daju ti da... da te nema, da nestaneš. A kako reaguješ na sebe kad vidiš fotografije iz tog perioda? Nekako slovila si za fatalnu i među kolegama i uopšte među muškarcima, jer su nekako sve pevačice bile slične, a ti si se izdvajala i garderobom. Ja mislim da tebe nikad nisam video u mini suknji. Da, tako sam mi rekao da imam drvenu nogu. Ja sam jedan put bila u emisiji da pitamo zajedno, to je davno bilo i nije bilo onaj strogi mini, ali da se dokažem da nisam, brate, imam dve noge svoje, nego jednostavno moj fazon nije taj da nosim. Pa kad sam se pojavila, to je bilo kontra, totalno, dugačke haljine, rukavice, duga kosa crna, sviram gitaru, jedan da pričam za tu gitaru, zove me da pevam i kao, jel vi pevate svadbe? Pa kao, sigurno sahrana, ne pevam. Naravno da pevam svadbe, ponesite gitaru. Ne, ne, rekao, to sam glumila. Prvo sam levoruka i ono totalno... A to zbog filma, da. Ali futa me naučio 2-3 akorda i ritam to znam, to mi je urađeno samo. I u filmu sam ja to ko prava svirala gitaru, u stvari nisam uopšte. Ne znam da sviram gitaru i onda je drugačiji... I takve sam sredine, jednostavno, uvek se oblačim u čemu se ja dobro osjećam, tako da... Mini suknja, to meni nikad ništa nije značilo. Kad kažeš iz takve sam sredine, i to smo pričali ti ja davno,
odrastala si među muškarcima. Da, baš. Znači, sve braća. I kako je bilo, svi su mislili da si muškarac baš zbog toga što si nosila i mušku odeću i što si se družila samo sa braćom. Pa njima je bilo lakše da mene Miroslava pokojnog obuču isto i ja i zdravo. I šišali su nas isto i tako da igrali smo futbal. Ponekad kad ja dam gol, on nekako je prosto, mislim, laka mu crna zemlja. Teško mi da pričam o njemu. Ali uvek plako kad ja dam gol. Znaš, kao kako, zašto ti da daš gol? Ali to je... Oni su meni iskalili i vaspitali da izdržim. Nije bilo lako doći u Studenskom gradu. Nisam ja bila nešto svesna lepote, pošto me majka stvarno usmeravala na neke druge stvari, da je to mnogo važnije nego lepo. Šta lepo? Nađe mi 5-6 mana, tako da ja to odmah kažem, ok, nisam to... Tek posle, znaš, kad prođe neko vreme, znala sam da nisam ružna, ali ne da sam nešto wow. Ali sad, priroda je dala ono što je dala i prirodno sam ostao. I verovatno, i dan danas, ako ostaviš svoj facu, to sam jako ljuta na ove mlađe koleginice, Bože moj, sad to je njihova stvar. Ali ako ti prirodno svoju lepotu ružiš sa nekim napumponim usnama, to van pameti, ili promeniš lični opis, to je meni van pameti. I onda postoje, ajde makni sad ovo, ajde skini ovo, ali... Više sam cenila onu drugu stranu moju, a lepota je bila samo ono... Boga mi je ponekad i smetala, isto ti kažem, pošto... Kad je lepa žena, onda je problem, ako je još i pametna... Ako je još i pametna, onda ljudi ne vole da budeš pametna, nego da budeš onako lepa i malo glupa. Ja nisam dala na sebe nikad i po cenu toga da me nema 3 godine, da neće da mi izda PGP izdanje i to ti mirno spava, jedna baladica prelepa sa onom bebicom na ispod. 3 godine sam čekala dok se ne promeni garnitura da se izda, zato što nisam savitljiva, ne volim da neko saga šapu na mene, ili to od malena nisam dala, kamoli neki tamo, nisam molila ja njih da budem pevačica, nego su me oni natrali da budem pevačica. Ali bio u nekom trenutku problem, znaš kako se gledalo na pevačice u nekom trenutku, ti si ipak iz male sredine ili su svi bili ponosni? Pa šta znam, nisam ja mnogo nešto ni obraćala pažnju na druge. Sad nisam ti baš ukapirala pitanje. Reci mi. Kada, znaš kako je bilo ranije, kao ko se bavi pevanjem, uvek su smatrali da su to žene lakog morala. A to da, kad si iz male sredine, da. Da, moja majka je govorila, jao sine, udaj se, radi što hoćeš. Ja se udam i snimim i onda je bila ponosna. Onda ga, znaš, kao, pa ja sam mislila da ćeš ti mi niće. Bože moj, rekao, majko mi niće, ne mi niće. Ako si rođena, ono, da si... Šta god obučeš ponašanje, pokazuješ da li si to ili ne. Sad mi svako normalni zna, sve zavisi od tvojeg ponašanja. Da li sme muškarac lako da ti priđe ili ne sme. Mora malo da... Ili nikako, ako nema dobre namere. Tako da pevala sam i u kafane i u hale sportova i gde nisam pevala. Nisam nikad imala problem što se tiče gosta, zato što... Eme dolaze i žena puno kao gosti i na Facebooku su mi mnogo žena prijatelji. Samim svojim ponašanjem tačno daš do znanja dokle mogu da idu. A kamo li da me trpaju novac, bakšiš, ono ne dolazi obzir. Zato uvek kažem kako se postaviš. I to su mi Milan, moj pokojni, je stalno govorio, sine, tako me zvao, sine, pazi kako se ponaš, tako će se ponašati prema tebi. Ako ti ne poštuješ samo sebe, pa šta ga briga, on će da sad mrlja i prlja po tebi, ne? Tako da ne priznajem te koje, ja, on me ovo, ovaj mi ovo, ovaj mi ovo, ne. Nego zavisi od tebe. Ako si, kod nas u narodu kažu, dok kučka ne mane repom, niko je neće dirati. Dobro, a što se tiče uopšte tih turneja, bilo je mnogo druženja sa pevačima. Nedavno si objavila fotografije sa Bekijem Bekićem. Da, te snimljene u godišnjim programu. Da, nekako ja mislim da je bilo i mnogo drugačije vreme i da ste se mnogo više družili ili se meni čini. Danas gotovo samo se srećete na snimanjima, nema tih više privatnih žurki, privatnog druženja, poseta. Pa mi smo jedva čekali novogodišnje programe. Mi u stvari dok snimamo novogodišnji program, mi smo slavili novogodne, pošto svi radimo i onda ti ono nema, za nas nema nova godina. A ta druženja su, baš te slike sa Bekijem što si vidio, to je Munja zna uvijek da slika gde je ono kad sam najopuštenija i tad je najbolje. A celog života mi je Munja slikao. I tako kad sam dobila baš te slike, obradovala sam zato što se sećam kad Nino, druženje, da ne nabrajam.
naša snimanja novogodišnjih programa, to je bilo uživanje. Putovanja, to se ne spava, to se smeje, to se raduje, to se jedno drugom radujemo. Sada sve nekako što je to postalo hladno. Dođeš, nije to to više. Da li je to život tako napravio, nemam pojma. Ali ja sam u principu ostala ona ista. I ne postoji osoba sa estrade s kojom ne razgovaraš? Nema šanse, ko? Niko. Sada ako misle da me posvađaju sa Popovićem, neće sigurno. Popović me dovoljno zna. Dobro, a da ti ne pričam o Lukasu koji ovako, ono, braća smo, super, obožavamo se. Što se tiče, sad, jedino što moram da podvučem ponovo, strašno me zabolilo to što su mi pomenuli Džeja u tom kontekstu. Njegova stvar, šta, kako, zbog čega, ali zašto mi diraš mrtvog druga? Meni je sad, baš mi žao, ne bi žao, nego sam pobesnela. Dobro, ovo je sad prilika da, evo, ispričali smo mnoge stvari i ja mislim da te sad opet neće biti godinu dana u medijima. Pa dobro. A zovu te? Zovu me, naravno, zoveš me ti prvi Žiko koliko si me puta zvao. Pa sad sam pomešala, više i odbijala sam te, nisam zdravstveno imala sam zdravstveni problem, a iskreno ti kažem, treba me pokrenuti i malo sam uvek sam ja bila malo tu lenja s te strane, znaš, kao ja sad gledam šminka, znam šta da obučeš, šta ovo, šta ono. Ali iskreno rečeno, naravno da mi je drago, jer ja nisam aktivna od 2007. to nije malo. I naravno da mi je milo kad me zovneš, a sam ti lepo rekao te vakcine, te revakcine, te čekanje, te ovo, te ono, pa u Sjesini je bila operacija, tako da... U srcu, ja vas isto volim i u srcu mi je drago da dođem, ali ponekad mi zdravstveno ne dozvoljava. Ponekad nešto ispadne da ne mogu. Ali mi je naravno drago posle toliko godina da se tražim i da me zovete baš vi koji ste voditelji, koji ste urednici. Svejedno, drago mi je naravno da se mene sećate i da me ugostite to. Uvek kad god budem mogla ću doći, naravno, i drago mi je. Miro, mnogo ti hvala na današnjem gostovanju. Sad slušamo pesmu Ljubite sestra. Evo ovako, ja sad savjetujem, pošto imamo par playbackova, da ti lepo dođeš u ove emisije gde se peva i da snimiš još jedno 5-6 pesama, da mi to imamo da puštamo do tvog sledećeg gostovanja. A to već mi kapiraš za sledećeg. Pa ne, pošto ovde danas nemamo playbackova, ne možemo da ih snimamo. Ali dođeš u neku emisiju gde se snimaju playbackovi i ti snimiš i onda možda napraviš pauzu od par meseci da ne dolaziš. Super, hvala ti puno, Žika. Hvala. Hvala tebi i sad slušamo pesmu Ljubite sestre.